Bez cenzure. Da li cene rastu i šta je najviše poskupilo po vama? Pa sve je poskupilo. Sve je poskupilo i poskupljuje i dalje i ne znam kako ćemo izađemo iz toga. Da li nema inflacije i nema poskupljenja. Znači, evo vidite svaki dan u dućama prodavnicu pa vidite šta je. Ne gledamo šta je poskupilo, pa nema poskupljenja. Znate šta je važno? Da svega ima. Pa uzevši obzir da plate ne prate skok cena, sve je poskupilo kako stvari stoje. Znači, lažno bolje živimo, ne živimo bolje, mnogo lošije živimo nego što se to priča. Tako da treba nešto preduzeti, ovo zaista nije dobro. Obmana javnosti, obmana nas građana je nešto što vređa zaista ljudsku inteligenciju i lepo bi bilo reći iskreno kako stvari stoje i napraviti jednu normalnu analizu i na osnovu te analize sa sve slabostima i prednostima naći rješenje da se iz ove krize izađe. Rastu najviše šećer i ulje. Sve živo poskupelo i ulje i šećer i brašno, sve. Sad čekamo i struje da poskupi, grejanje, onda smo stvarno kompletni, a penzije i plate stoje. Poskupilo je sve, najviše hrana, očekuje se poskupljenje ovih energenata i sve u svemu realno bar duplo posljednjih pola godine. Rastu, a poskupilo je skoro sve. Ne znam šta sad treba da nabrojim, hrana, usluge, materijali neki koji eventualno trebaju za kuću, ajde kao. Tako da je sve poskupilo. Poskupilo je sve, bukvalno sve. E sad nešto manje, ono što je široke potrošnje, ono prvo poskupi. Zato što to ljudi moraju da kupe. Hranu moraju da kupe, piće moraju da kupe. A sad ormane ili cipele ne moraju tog momenta, ali sve će više i više da bude tako. I sad najgore što ne zna kako čovjek da se ponaša. Mislim da je naša država tu dobro odigrala, barem ovo što su radili, da neke cene zamrznu, ali ne čini život samo hleb i mleko, nego i mnogo drugih stvari. Ali s obzirom kako sam, pošto sam bio dugo u inostranstvu, imam prijatelje tamo, oni, kod njih je raspad sistema. Jer oni nisu naučili na krize, mi smo naučili, imali smo i ratove i sankcije, sve te gluposti, oni nisu i oni ne znaju da se snađu uopšte u tome. Građevinski materijal, to znam, pa i hrana je dosta skočila. A naspram plata, pa sve je skočilo, čak i garderoba. Pa ja mislim da su mesne namirnice, meso i to, konzerve poskupele. Ja ovo sve što kupujem ne osjećam toliko da su porasle cene, prema tome ne vidim. Sve je okej, dobro nam je, hvala Bogu. Sve dušo moje poskupilo, i ulje i brašno, sve, ne znam šta nije. Po meni voće. Voće i povrće. Meso to, ulje, to mi ne znači puno, to nisu ogromne količine koje koristim, znači za mene voće i povrće. Pa sve je poskupilo koliko ja vidim. Hrana, pogotovo, ove druge stvari ne kupujem, znači ono što je neophodno to kupujem i vidim da je poskupilo u zadnjih mjesec, dva. Bez cenzure. Čuli smo šta ste odgovorili, da čujemo komentare naših gostiju, gospodine Dragaš. Isto, odlično su rekli, sem ovoga, ja mislim da čovjek više to sarkastično rekao, tako da smučilo mu se sve. Postoje završna reč, ili? Možemo, polako. Odmah sad i završna reč. Pa, nažalost, dragi gledoci, ova situacija će biti još gora. Zadatak nas koji razmišljamo svojom glavom, koji smo u struci da vas pripremimo za ono što tek sledi. Ovo je, za vas koji ste u inostranstvu, ovo je tek početak ogromne recesije i svega što će se desiti. Za nas koji smo već navikli na sve to, ovo je ubrzani pad životnog standarda. Tako da mislim da su već kolege dale dosta i rešenja šta treba da se radi. Za mene najveće, završna reč, za mene najveće iznenađenje kolega Molnar. Ja stvarno nisam učestvovao odavno u emisiji, kad sam video da je neko s ekonomskog fakulteta s kojim ja nemam kontakta već 30 godina, rekao sam, pošto ekonomski fakultet apsolutno ništa za ovih 30 godina nije izašao da kaže šta misli o svemu ovome, meni je ovde najprijatnije iznenađenje i radujem se da ovakvih stručnjaka ima i u državi, što dokazuje da ima rešenja
i da ta rešenja moraju da idu ka realnoj ekonomiji i dobro je sve ovo što se dešava. Znači, jedan novi svet se budi, mislim da ovo može da bude jedan veliki podstrek za sve one mlade ljude koji hoće da realan život, a ne ono inflatoran na tuđi račun. Gospodine Radoviću, anketa pa završna reč. Anketa, realnost, sve su iznali što jeste. Što se tiče naše budućnosti, inflacije, ponašanje vrha države je vrlo predvidivo. Mi godinama ukazujemo na uzroke, i ja lično, uzroke propasti rešenja, a ako ne dođe do tih rešenja, šta će se dešavati? Evo i sada, znači, ovo može da se spreči, ja sam izneo moju argumentaciju. Ukoliko se ne spreči, znači, ova vlast se vrlo predvidivo ponaša, samo će pogoršati stanje jer dolazi skoro do zida, gde nema dalje, sve kulminira. A šta će pokušati? Znači, mora da poveća inflaciju, mora cene struje, goriva, svih energenata. Branko je pomenuo jedan detalj koji smo lako preskočili. Obveznice, nije imao ko da kupi. Kako isplatiti penzije? Znači, moraće da se smanju penzije, odnosno inflacija će ih pojesti. Inflacija ima još jedno ono lepo tumačenje šta je inflacija, to je porez na sirotinju, odnosno na najsiromašnije. A penzioneri su opet najsiromašniji, znači moraće ne samo sva budžetska, sve zarade budžetske moraće da se smanjuju, gubit će realnu vrednost. I iz prethodnog ovog ciklusa mislim da je zabluda da ako nam rastu zarade u evrima, da imamo osjećaj da bolje živimo. Pa nemamo, jer ako dobijemo platu veću 20% u evrima, a inflacija kod nas, Branko, 30%. Znači, realno gubimo. Znači, to je samo sebe zavaravamo da mi imamo više. Pa nemamo više. Plus inflacija samog evra. Tako je. Znači, to opet, to uopšte ne pominjam. Kolika je inflacija evra? Znači, da nemamo inflaciju u dinarima. Držimo evre. Ja sam gledao slučajno, jedan primjer, pre dve godine, Toyota je bila 15.000 evra, Toyota Corolla, pre mesec dana je bila 17.500. Pa nije njena vrednost skočila, jer ne znam, poskupila, ne, nego evro gubi vrednost u odnosu na jen. Znači, sam evro gubi vrednost, onda dinar, nerealna inflacija, znači, sve će lošije biti, teže, gde će biti kraj, vidjet ćemo. Gospodine Molnar. Pa anketa je bila realna, po mom mišljenju, ako sad saberem sve što smo danas ovde čuli, nekako smo bili pesimistični. Imali mesta optimizma? Možda tako jeste. Suština je da su se dogodile tektonske promene, duži niz godina nakon svetske one krize 2007-2008. je to negde postalo jasno. Decenija je prošla, došla je 2019. godina, najavljivala se neka nova, dublja svetska ekonomska kriza, ona nije došla, ali došla je pandemija koronavirusa i ovo čemu sad svedočimo i tako dalje. Znači, tektonski su poremećaji i mislim da pod broj 1 niko ne zna šta će se dešavati i pod broj 2 svi se moramo pripremiti na neki scenarijo koji neće biti ružičast u pogledu nivoa životnog standarda i u pogledu nivoa naše potrošnje. Ako je to pesimistično, neka neko tako doživi, ako je realno, možda bolje tako. I pripremiti se za realnost koja sledi i sebe, svoju porodicu, svoje preduzeće nekako pripremati na ovo, evo čuli smo neke moguće scenarije, ako je moguće pripremiti se, početi već danas. Interni uzroci za neke negativne trendove u zemlji svakako uvek postoje u svakoj zemlji, jel tako, ali su oni isto tako i eksterni. Evo vidite koliko samo poteškoća oko sankcija Rusiji i tako dalje. Znači, nisu odluke jednostavne i nisu problemi samo interni. Problemi su sistemski, eksterni i nijedna zemlja nije niti suverena, niti samostalna potpuno u donošenju svojih odluka u sistemu u kojem mi danas živimo. To takođe moramo imati u vidu i samim tim usložnjava procese donošenja odluka i donošenje ispravnih odluka.